Pa dobar dan, Marko. Dobar dan, zdravo Mišo. Hoćemo da krenemo malo oko toga čime se ti tačno baviš. Veoma zanimljiva priča, pa da malo objasnimo za širi auditorijum. Ja živim u Francuskoj, rođen sam u Francuskoj, i kao onako običan pravoslavac ja sam se interesovao za moju tradiciju i onda sam rešio jednog dana da učim na pamet sve što mogu da učim na pamet. Međutim, jako je teško sve molitve, znaš, da naučiš i još neke stihove iz Biblije da naučiš. To me uvek zanimalo i na kraju sam našao da postoji jedan metod i ja sam počeo da istraživam taj metod koji je pravoslavni po mom. I onda sada čak dajem i časove, znači ja učim uglavnom na francuskom jeziku i na ruskom jeziku neke ljude koji žele da uče na pamet evanđelje. Znači mi učimo evanđelje od Jovana, evanđelje od Matveja i evo moji studenti već znaju, neki znaju prve 9 glave od Matveja, stigli smo dotle, a od Jovana već imam napredne učenike koji znaju skoro sve evanđelje. A se taj metod može primeniti šire? Ja mislim da je to metod koji je stvarno biblijski metod. On se ima veze sa Biblijom, ima veze sa tom nekom mistikom Biblije. Tako da može da se primeni na druge tekste. Ja sam vidio da može, međutim to je stvarno nešto što je i Isus znao, pošto znaš da je Isus znao na pamet. Na primjer, kad ga je pitao neko ko je najveća od svih zapovesti, pa on daje recitaciju. Onda recimo, ne znam da li si znao, ali na aramejskom jeziku, kad recituješ nešto, to se kaže golubica, golub. Bukvalno kažeš, rekao sam jedan golub. Sad kad se pojavio golub na krštenje Hrista, šta to znači? Ako gledamo hermetički, možemo tako da razumemo da je u stvari Hristos nešto rekao iz Biblije i to je osvetilo Jovana koji je onda prepoznao svog misija. Da. Znači, možemo tako da tumačimo. Uglavnom, to je biblijski metod, on se primenio u evanđelje, sveti očevi su ga znali, a Bizantija je bila opsednuta tim pitanjem kako da se uči na pamet. I sve je to bilo jako važno kad je pao Carigrad i onda je počeo da se štampa i tu su ljudi zaboravili tu tradiciju. Ali na Svetoj Gori je postojalo do 20. veka ljudi koji su znali na pamet svu Bibliju, na primjer. Možeš da nam tu anegdotu sa Hristom ispričaš malo detaljnije? Kad je on rekao recitaciju umjesto odgovora na pitanje. I to je u stvari to učenje Hristovo je, da kažem, da je tu postoji neki hermetizam. Znači, hermetizam znači da kad kažeš nešto, kažeš mnogo više nego to što same reči izražaju. I treba da se čita više puta, nekoliko puta da bi se shvatio celokupno smisla. Cela poruka. Da, ali cela poruka u stvari je beskonačna. Ti možeš da čitaš koliko god hoćeš, uvek ćeš naći nešto novo. Šta je tu Hristos ne rekao, on je nešto pokazao. Znači, Hristos je čovjek koji ne uči druge, on uči pokazajući. I šta tu radi? Hristos njega pitaju šta je najveća od svih zapovesti. I on kaže, ako pitaš prosječnog hrišćana, on će da ti odgovori, pa voli Boga sa sve srcem tvojim i voli bližnjega kao samog i sebe. Međutim, Hristos nije to rekao, on je rekao, slušaj Izrael, tvoj Bog je jedinstveni Bog. I onda kaže tek, voli Boga iz sve tvoje duše i voli bližnjega kao samog sebe. I tu u stvari jedini zakon koji on tu daje, to je slušaj. Znači, odgovor je, koji je najveći zakon Božji? Pa to je slušanje, zato što samo kroz slušanju možeš da pokažeš tvoju ljubav. I to je samo ako slušaš i svete oci i ako slušaš u smislu kada čitaš Bibliju, znači ti nju slušaš i slušaš učenje, pokazuješ tvoju ljubav. Ako ne znaš da slušaš, nema ni ljubavi. Znači, voleti svog bližnjega kao samog i sebe,
to znači u stvari slušati svog brata. A šta je Hristos rekao kad kaže slušaj Izrael, tvoj Bog je Bog, jedinstveni Bog, on u stvari recituje stihove iz Starog Zaveta i pokazuje time da je on njih znao na pamet. A pogotovo te stihi koji počinju tako slušaj Izrael, oni nose, ako pročitaš do kraja u Starom Zavetu, to je Mojsije rekao. Ako čitaš do kraja, piše tamo da moraš da naučiš na pamet Božja slova i Božji zakon. Znači on kaže čitaj me i kad je dan i kad je noć. Znači kad je dan, to je kad je otvorena knjiga i možda čitaš, i kad je noć, znači kad zatvoriš oči i kažeš na pamet. Tako. Znači učenje Hristovo je uvek kao minimalno duplo, zato što on ima dve prirode, znači ima jedno božansko učenje, ima jedno čovečesko učenje, ali u stvari ima mnogo više načina da se razume i mislim to je fascinantno u Bibliji i pogotovo u Evanđelju. Sad ti si dakle proučavanjem Biblije došao do skrivenih poruka u njoj, je li tako? Pa da, nešto su skrivene, one su skrivene nama zato što se mi ne zanimamo o tim pitanjima. Ali recimo, evo, dajem kao zagonetku tvojim slušalcima, gledalcima, da li znaš da je Veliki post opisan u Evanđelju od Jovana? Znači, to je čudno, zato što ako pitaš sveštenika, pa zašto mi imamo tradiciju posta, on će uvijek da ti kaže, pa to je počelo na neki vek, drugi vek, treći vek, četvrti vek, ovo ono. Međutim, ne, to je opisano bukvalno u Evanđelju od Jovana. Onda, cela tradicija o anđelima, to što sve učenje pravoslavno o anđelima, je također rečeno u Evanđelju od Jovana, ne u Apokalipsi, u Evanđelju. Međutim, ako čitaš prvi put Evanđelje, nećeš ništa vidjeti u Evanđelju. I to je jako čudno. Znači, trebaš da se učiš da čitaš preko redova, ispod redova i da vidiš tajne poruke. Ali sve to piše bukvalno u Evanđelje. Znači, i onda tu je tema o kojoj smo mi pričali, na primjer, Evanđelje je poziv svih naroda. I onda svaki narod može da prepozna svoj poziv u jednih od Evanđelja. Ja sam to primetio kad sam se zanimao za galsku tradiciju, znači starih Gala. I onda kod starih Gala ti znaš da, kao što kaže Radovan Damjanović, da su druidi ljudi koji sede ispod drveta i vide. I onda ta kombinacija reči drvo i vidim postoji u Evanđelje i evo u Evanđelju od Jovana, 1. glava, stih 40. kad Hristos kaže Natanailu, kad si sedeo pod smokve, pod drveta, ja sam tebe video. I onda zamišljaj sada u vreme Hrista, u vreme apostola, jedan Gal iz Galije, možda je danas Francuska ili Engleska, koji čuje da je Hristos rekao, kad si bio pod drveta, ja sam te video, to će njemu da govori. On će da kaže, meni je to, kako da kažem, blizu, zato što naši mudri ljudi, oni vide nešto pod drveće, tako? I onda je pitanje da li je to napisano namerno da bi Gali, ti koji drže tu tradiciju, prepoznali samih sebe i pokazali zanimanje i interesa za Evanđelje. To je pitanje, ja ne znam. Ali izgleda pošto ima, recimo kod Matveja 3. glava, Sveti Jovan Krstitelj opisuje nešto veoma čudno što se tiče drveće. To bi mogao da pročitaš, pošto ja ne znam na srpsku verziju. A ako pogledaš Matveja 3:10, šta kaže Sveti Jovan Krstitelj? Već i sekira kod korena drvetu stoji. Svako dakle drvo koje ne rađa dobra roda, seče se i oganj se baca. I onda ovako, kako su bile te škole, druidska škola kod starih Gala? Znači, u jednom selu se uzimaju sva deca i svako dete treba da posadi jedno drvo. I oni to posade u krug. I znači, dok se učiš, znači, dok traje tvoja školarina, tvoje školstvo, tvoje učenje,
ti moraš da paziš to drvo, kao da je tvoja duša. On u stvari predstavlja tvoju dušu i njega neguješ. Ako trebaš nešto da se setiš, ti zapisuješ mali znak, koji je podsjetni znak, to su neke rune. I onda kad vidiš stari druid kad se penje na drvo, on navodno bere nešto, međutim ne, on samo ide da pročita to što je nekada zapisao da bi se podsjetio, razumeš? To je to. I onda ako se slučajno desilo da jedno drvo ne živi ili oboli, onda je dete bio izbačen iz škole. To se tumačilo kao znak da on ne treba dalje da se uči tim stvarima. A ako je jedno dete ili student pokazao se zao ili loš ili lopov ili šta ja znam nemoralan, onda je noći dolazio glavni druid i postavio je sekiru pod drveta i onda je on morao sutradan, to dete, da sam iščupa to drvo i da ode iz škole onako kao na neki malo sramotan način. I onda vidimo da sveti Jovan Krstitelj upravo govori o tome i pomene tu neku galsku tradiciju. Znači ta tradicija dalje postojala također kod Jevreja, ja mislim da ne. Nisam siguran, ali to je postojalo tačno kod Gala. Tako da stari Gal, kad je čitao ili slušao evanđelje, on je odmah pomislio da se to njemu tiče i da je to u stvari njegova tradicija koja je sada prenesena na novi način evanđelje. Ja, tu zanimljivo sada, pošto nas zanima više naše srpska pitanja, i onda ja sam našao da postoji tu i možda aluzija na stare Slovene, da ne kažem Srbe. I onda to bi bio moment kada dolaze mudri, kad se rodio Hristos, i dolaze mudrarci sa istoka, i onda kad su videli Hrista, njemu su podarili 3 poklona. Znači zlato, tamjan i miro. Šta znači? Tu je veliki simbol koji se tiče nas Slovena i sad ću da kažem zašto. Zato što je zlato simbol za carstvo, za kraljevinu. Zato što je Hristos bio kralj. Tamjan je simbol za svešteničku, zato što je Hristos bio sveštenik, a miro je simbol za žrtvu, zato što je Hristos bio sluga. A šta je inače te 3 funkcije? To je ta indoevropska 3-funkcionalna društva. Znači, Hristos je pristao da uzme pod svoje to indoevropsko društvo koje je sastavljeno od kraljeva, znači od vladajuće kaste, od svešteničke kaste i od radničke kaste. Što Jevreji, recimo, nikako nisu hteli da preuzmu. Jevrejski narod, on pretenduje da je sveštenički narod, ali nikako niti je kraljevsko, niti je narod sluga. Dok, na primjer, ovi muslimani, oni imaju ponos u tome što su narod sluge. Razumeš? Zato što su se rodili od Ismaele, koji je sin od Agar. Ona je bila sluškinja od Abrahama. Znači, neki narodi prihvate da budu sluge, neki narodi prihvate da budu kraljevi, recimo Franki, Germani, šta ja znam. A neki narodi prihvate da budu sveštenici kao Jevreji i samo hrišćanski narod hoće da bude sve 3 funkcije u jednom. Jel tako? I onda nas Slovene, zašto se to tiče? Pa prvo ovi mudri su dolazili sa istoka. Na latinskom piše Orion, a sećaš se možda da je Orion sin od Demeter, boginja Demeter koja je poreklom sa Balkana, ona je baš iz Makedonije. Imala jednog sina Orion koji je otišao na istok na konju. I to su ti Arjevci koji su otišli do Indije. I sada se vraćaju u evanđelje i šta donose? Donose 3 slave. Znači, carsku slavu u obliku zlata, svešteničku slavu u obliku tamjana i slava u latinskom smislu sada, sklaveni u obliku služenju. I znači, hrišćanska vera je vera 3 slave. Znači, možemo da kažemo preslave. I to bi bilo neko naše pravoslavlje.
Šta znači pravoslavlje? To znači vera tri slave. Ja kažem tako, sad je pitanje da li su naši Sloveni primili ime slovenstvo, znači radi te tri slave, ili da li postoji prehrišćanstvo dokaz da postoji ime Sloven. Ja bih rekao da ne. Pa ne, koliko je meni poznato. Da, znači u stvari moja teorija je ta da su neki narodi sebe nazvali Slovenima baš zato što su primili te tri slave kad su se krstili. A pre toga su bili Srbi, Sarmati, Tračani, šta ja znam. Da li bi ulazio u tumačenje pravoslavlja malo detaljnije? Reč pravoslavlja, Šta znači? evo šta znači. Upravo znači tri slavlje pravoslavlja. Evo recimo ti znaš u Bibliji kad kažeš slava, slava, slava ili sveti, sveti, sveti. Znači anđeli pevaju svet, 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 Gospod Sabaot. Šta znači svet, svet, svet? Znači tri puta svet, znači svet nad svetima. I to se inače na drugim mestima izražava kao množina. Evo recimo kad kažeš Oče naš. Ako se sećaš prve rečenice Oče naš. Oče naš koji si na nebu. Ali nije na nebu, razumeš, u stvari trebaš da kažeš Oče naš koji si na nebesima. Tu je množina. I to je jako važno. Zašto je tu množina u Oče naš? A recimo drugi put kad se pominje nebo, kad kažeš na nebo, to nije množina, kao i na zemlji. Ali prvi put kažeš Oče naš koji si na nebesima. Šta znači to nebesima? To znači nebo od neba. To znači nebo, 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 nebo od neba, tri puta nebo. I to znači u stvari kad bi išao tamo gde se nalazi Bog, on bi još bio na neko nebo. On bi još bio dalje. I to u filozofskom rečniku bi se prevelo kao transcendentalnost. Znači naš je Bog nepoznati zato što je uvek dalje. Znaš, to je Bog Otac. Uvek je dalje, uvek je na nekom nebu dalje od neba. Znači, kad kažemo tri puta nebo, zašto to kažem tri puta nebo? Znaš da je Sveti Pavle kaže za sebe da je video treće nebo. Sada, treba da se razume, to je opet taj arhaizam. To ne znači da je bio on na nebo broj 3, kao što je Dante bio u paklu broj 1, 2, 3 do 9. Nije to. Treće nebo to samo znači da je on imao to iskustvo, doživeo je to, da je shvatio da Bog ne može da se izrazi, da je Bog transcendentalan, da ti ne možeš da kažeš evo ga Bog ili to je Bog, nego Bog nije nigde i kad je to doživeo, onda je saznao istinu o Bogu koja ne može da se kaže. To je to. Znači, naša istina o Bogu je istina koja ne može da se kaže. I naša istina o slavlju, o Božje slavi ne može da se kaže i to je ta tri slava. I to trislavlje postane pravoslavlje. Znači, postoji izraz, recimo kad kažeš presveta Bogorodica, to je to. Znači, zašto je ona presveta? Zato što je tri puta sveta. To znači opet da je sveta nad svetima, nad svecima. I onda ta reč pravoslavlje, to je u stvari biblijski pojam koji znači ono slavlje nad slavljama. Slava nad slavama. To je to. Odlično. To bi bilo moje objašnjenje reći pravoslavne sad. Recimo u Bibliji sad je pitanje, neki likovi izgleda da su Sloveni više nego Jevreji. Evo recimo Lazar, koji je Hristos vaskrsao. Postoji u Bibliji, u Starom Zavetu, jedno ime, Eleazar, i onda bi Lazar bio nova verzija tog Eleazara. Međutim, taj Lazar ima dve sestre, Martu i Mariju. I jedna od te sestre dodiruje Hrista sa svojom kosom, pošto ona čisti, ona mu pere noge sa mirišljivom uljem i ona taj miris sa svojom kosom čisti i briše. Prvo, jevrejska žena nikad ne bi išla na učenju ravija, jevrejskog ravija, pošto to nije bilo dozvoljeno. Žene u sinagogi do danas, one su odvojene. Ova nije poštovala tu tradiciju. I sada, moja ideja to je da je taj Lazar možda neki Aleksandar. I to bi bio neki Jevrejin koji je poreklom Makedonac. Znači, to su ti
prozeliti jevrejski koji su postali jevreji pošto su živeli tu, ali došli su za vreme Aleksandra, to su potomci od ovih Aleksandrovi vojnici koji su ostali svuda u svetu. I taj Lazar bi bio neki Aleksandar, jedna sestra se zove Marta, druga se zove Marija, i to su 2 meseca, to su 2 latinska imena, rimska imena, to je mesec Mart i mesec Maja. Sad kako to da dokažem? Mislim, šta ide u tom smislu? Pa vaskrsenje Lazarovo je uvek između meseca Marta i meseca Maja. Tako? Uvek je malo pred Hristovog vaskrsenja i to je između Marta i Maja. I kad pogledaš kako se desilo to vaskrsenje, znači Lazar je bolestan i prvo dođe Hristos dođe, pa ka Hristu dođe Marta, ona govori s njim, pa ode. I to je mesec Mart koji kaže nama treba spasenje, pa ode Mart. I onda dođe Maj i desi se vaskrsenje. I to u stvari opisuje upravo to vaskrsenje Lazarovo u našem kalendaru. Sad ne znam, ja znam da specijalisti ne bi bili skloni to da prime kao neko učenje validno, ali ipak ima još neki element koji meni, ja mislim da je ta Marija verovatno nije bila Jevrejka, zato što kad dodiruje Hrista, tu postoji jedan simbol. Ti znaš da je kosa, znači kosa to je jedna svila, kao paukova svila. A svila je simbol uvek za misli. Znači i kod starih mitova, recimo kod mito Minotauru, kad Teze dobije konac od Arjane, Arjane znači pauk. Znači on dobije svilu u stvari od pauka. I šta on radi Teze kad uđe u labirint sa tom svilom? On ide u labirint i napravi mrežu. I onda to pokazuje da misao, ako je jedna izolovana misao, ona leti na vetar i nema nikakve snage. Ali ako je u mreži, misao postane oružje. Jel' tako? Ako je kao kosa sad pletena svila, to postane poezija. I onda šta znači kad je ta Marija čistila noge od Hrista? I šta je čistila? Ona je u stvari upijala parfim, a parfim je uvek duhovnost. Znači ona je bila obdarena, Grkinja verovatno, ili Makedonka da kažem, koja je umela to Hristovo učenje, duha tog učenja da pretvori u stihove, što Jevreje nisu znali da radi. Jer kad gledaš jevrejska literatura u vreme Hrista, Kumranova literatura, to je užasna literatura. Ne može da se čita. Dok su Grci znali da pletu slova i da obrade literaturu. Tako da je, verovatno, po mome, autor Evanđelja od Jovana, naravno da je Jovan, ali nije on sam radio, on je radio sa tom Marijom, koja je bila Grkinja i koja je znala da obradi stihove. I sad dokaz tome, to je kad taj sam isti Jovan napisao Apokalipsu, on je to užasno napisao. Gledaš stil, on je tu sam napisao na jevrejski način, ne može da se čita. A Evanđelje je tako savršeno napisano, baš zato što ima tu neku elenističku kulturnu formu. Tako da je možda opet autor Evanđelje neka Marija Grkinja, koja je u stvari makedonska porekla. Da, a pomenuo si mi tu priču o pletenju kada si pričao o kneginji Milici, carici Milici, kako plete... Da. Evo to pletenje, evo prvo sad ćemo da pričamo malo o Homeru. Znaš ko je napisao Odiseju? Znači mi znamo da je Homer rekao Odiseju, ali ko je nju napisao, u stvari to je potpisano. Napisala je Penelopa, zato što je Penelopa pletela. A pletenje to znači pisanje. Znači ona je u stvari kad je nestao njen muž Ulis, ona je sama zamišljala neke priče, počela je to da piše i pošto mnogo su muškarci, mislim kraljevi, hteli nju da ožene radi političkih svrha, ona nije htela.
ona je rekla svima, pa gledajte, sigurno je živ, ja znam da je on živ, njemu se svašta dešava i on će da se vrati. I ona je pisala te priče i na kraju možda se čak i vratio u list, naravno ništa od toga što je napisano se nije desilo, ali ona je sve to tako njemu u časci napisala. I onda kad je bio kosovski boj, ja sam to negde čuo, stvarno ne bi znao da kažem gde, znam da sam čuo, znači, čuo sam da je počela carica Milica, kad je umro car Lazar, ona je počela da plete svilene crkve. I šta to znači pleteti svilene crkve? Znači, može da se razume da je počela stvarno da plete, ali može da se razume kao svila, to je znači i misao. Ona je započela taj ciklus usmene literature. Ona je počela da ispričava kosovski boj, počela je da kroji, da komponuje taj kosovski mit. I ona je u stvari prvi autor kosovskih pesama. I to je normalno, zato što je to funkcija žena. Znači, žene su te koje ispričavaju šta je muž, junak uradio, je li tako? I onda je ona počela da piše te pesme, ne da ih piše, u stvari da ih kaže, i to se tako prenelo i postala je ta naša srpska literatura. Ja. Odlično, hvala ti. Mnogo.